Nađa Đokić, prva pratilja Miss Srbije za 2024. godinu, Pas Roko i Kinološko društvo Novi Beograd vas pozivaju da nikada ne ostavljate svog ljubimca u zatvorenom automobilu. Svake godine 8. augusta se slavi Internacionalni dan maca. Tim povodom TV emisija Pet Friendly, udruženje Šapica 011 i izdavačka kuća Laguna organizovala su jedinstveni događaj za sve ljubitelje ovih predivnih stvorenja sa temom mačke u književnosti kao član naše porodice u prihvatilištu i na ulici. Posjetioci su mogli da uživaju u bogatom programu uz zanimljive predavače i da se upoznaju sa knjigama gdje su u glavnoj ulozi mace, život mace u prihvatilištu i kako spojiti mace i kuce da žive u harmoniji našeg doma. Dobrodošli i srećan vam svjetski dan mačka i dobrodošli, spani malo, nešto mi je dobro. Nadam se da vi dobro čujete. Dakle, evo nas u knjižari Delfi Sikanz, pa slučajno, rekla bih, Irena Rebec iz udruženja Šabica 011 nas je kontaktirala, jedna žena puna entuzijazma i ljubavi prema mačkama, i predložila je neku saradnju. I sada, u prvom trenutku, mi se bavimo knjigama. Šta ćemo sa macama? A zapravo smo i sami primijetili da u mnogim knjigama koje recimo pričaju o knjižarama, zapravo mačka je uvijek tu. I onda smo odlučili da događaj posvetimo omiljenim ljubimcima i omiljenim knjigama. Dakle, mačka, to je ono što je zajednički imenitelj i ono zbog čega smo mi danas ovdje. Pored Irene Rebec, tu je i Goran Šarenac, kinolog, ispred televizije TV5 Tendli. I evo samo hoću na početku da kažem da je i PET centar dao svoj doprinos i donirao hranu za mace za mjesec dana i hvala im na to. A Bogu mi, biće i više. Biće i više. Bravo. Baš mi je drago da tako proizvodimo dobra dela. U tvom naručju, tvojim rukama je jedna mala ljubav od 6 nedelja. Jeste, ovo je novi član naše porodice. Spašena je sa mama macom i još 3 mačeta. I trenutno se nalaze kod moje prijateljice Livije, koja sada brine o njima, i čekamo da malo još nekih mjesec dana porastu i idu u svoje domove. Inače, jedna jako lepa vest, večeras, posle našeg druženja u Laguni i kafeteriji Bookmark i Delfi knjižare, divno jedno veče posvećeno knjigama, macama. Laguna je inače poznata po mnogim knjigama prevedenim i od naših pisaca koje su posvećene macama, ili su mace glavni junaci u tim knjigama, i zaista je sve bilo fantastično. I imamo već porodicu koja će za mjesec dana da udomi ovog malog crnog vragolana. Po imenu? Bast. Bast. Da, po Bastet, egipatskom boku. Jeste, mačić. To je divna vest, dakle, da je jedno malo bebče već udomljeno. Jeste, jedno je već udomljeno, imamo 3. Ako neko želi macu, u narednih mjesec dana može da se javi. Irena, Šapica 011, udruženje građana, je specifično u tome što vi pomažete pre svega
macama sa posebnim potrebama. Šta to znači? Pa tako je i registrovano prihvatilište za mace sa posebnim potrebama. Tu se nalaze mace koje imaju zdravstvene probleme. Uglavnom je to mačja leukemija, nekad smo imali i mačka sa epilepsijom, razne druge još bolesti, bubrežne bolesti, šećeraše i šta ti ja znam, ili su neke hendikepirane. Tako da su te mace, nažalost, nikad nisu našle svoje domove i ostale su ovde kod nas. Odakle je, Irena, ideja baš da pomažete macama sa posebnim potrebama? Dakle, ima udruženja koje pomažu, da kažem, zdravim, običnim macama. Odakle ta ideja? Pa sasvim slučajno je to krenulo. Sa mojom idejom, mislim, ja udruženje imam od 2000. godine, pa do dan danas neprekidno se bavim sa spašavanjem. Ne samo maca, znači svaku životinju koju vidim. Ima tamo i neka kuca? Ima i kuca saten, imamo i dva zeca, i patkice, i morkice. Imali smo dve koke i verovali ili ne, izgleda da se... Agresivne koke. Ali verovali ili ne, koke su udomljene u roku od jednog dana. Nađena im je fantastična porodica. Ja sam rekla, izgleda u Srbiji je lakše udomiti kokoške nego mačke. Ali da kažemo da će koke do kraja... Nastaviti, jeste, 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 da. One će im slobodno da se kreću, imaju veliko dvorište, ljudi vode računa o kokama, nisu za ljudsku ishranu. One nose normalno jaja, tako da mi je zaista bilo drago što sam našla dom za koke. Eto ideja za udruženje kokošaka. Da. Jeste. Tako da ostali su znači, sa četiri patkice i tri morkice, tako da mislim da će patkice i morkice ostati kod nas stalno. Milice, ti si volonterka u Šapici 011. Koji je tvoj posao? Pa moj posao jeste da u slobodno vreme kontaktiram potencijalne donatore koji bi u najkraćem mogućem roku mogli da budu podrška u smislu donaciji adekvatne hrane za mace. S obzirom da mace sa posebnim potrebama traže iziskuju neku kvalitetniju vrstu hrane i najbitnije jeste to jer naša finansijska sredstva ne mogu da iznesu sve troškove za održavanje i vođenje jednog ovakvog azila. Pošto ima dosta maca, naravno, maci moraju da jedu i veoma su bitne te donacije. Kako ljudi reaguju kada ih pozoveš telefonom, kada im pošalješ mail? Jesu naši ljudi dobri ljudi? Pa smatram da naši ljudi jesu dobri ljudi, da se rado odazivaju putem Instagrama, Facebook stranice udruženja, uvek su tu da nas na bilo koji način podrže. Ja sam inače pre nekoliko godina u dogovoru sa mojom porodicom udomila upravo macu iz azila Šapica 011 i Cica. Isto se zove Cica kao i vaša, to mi je jako bilo simpatično. I ona sad ima blizu 6-7 godina. Irena, znam da si započela sa tim humanitarnim radom u svom stanu. Kad je došla jedna maca, druga maca, pa ih je sve bilo više i više. I ti si shvatila da je stan mali za toliki broj maca i šta si onda odlučila? Pa, bilo je dve kombinacije su bile. Da idem sa svim macama u taj jedan azil gde sam skoro 3 godine volontirala ili da se preselim na moj plac i kuću. I tu sam onda razmišljala šta kako i ipak sam rešila onda da budem nekako svoja na svome i tako je i bilo, pa evo skoro već 5 godina okružena sam prirodom, rekom i to je stvarno takva inspiracija i takav doživljaj da ne može da se opiše. To je jedno divno mesto gde se Tisa uliva Dunav i tako da mace imaju divan pogled na ceo krajolik.
Jeste, stvarno je božanstveno i baš smo i večeras pričali dan, noć, meni je noć toliko prelepa u prirodi da je to nemoguće opisati. Za svoj humanitarni rad ti si dobila i nagradu Animal Best Friend, koju daje naša emisija Kinološka društvena kompanija Večernje novosti. Koliko je to bio podsticaj za dalji rad? Opa, to je bio veliki. To je bilo vreme korone. Taman je tada korona krenula i ja sam baš za jednu izjavu Večernjim novostima rekla da je to kruna bila mog 20-godišnjeg rada, ali zaista je mnoga vrata su mi se otvorila i stvarno sam zahvalna i tebi i Večernjim novostima i časopisu Zove, tada je bio na toj za mene stvarno prestižna nagrada i od tada je nekako sve to krenulo više da se pojavljujem u javnosti, ljudi su me zvali da gostujem i nekako se više i pisalo o udruženju Šapica, jer do tada, iskreno da kažem, i dan danas ja ne mogu da se posvetim društvenim mrežama toliko, to je zaista treba puno vremena. Moj dan počinje u 5, nekad u 4 ujutru, završava se u ponoći ili posle ponoći. Zaista, moja misija je da pomažem životinjama, a sada društvene mreže su mi stvarno onako u drugom planu. Ali ipak, da podsjetimo gledaoce, na koji način ti mogu pomoći po udruženju? A pre toga ti ćeš samo još malo da otvoriš, da vidimo tu ljubav. Da, ovde duvaju, da, duvaju klime, pa da ne bi, dečak je, da. Znači, svi ljudi dobre volje i ko želi da pomogne mogu da doniraju hranu ili već šta oni mogu. Dovoljno je da ukucaju web stranicu www.šapica011.com. Web sajt je sad trenutno u redizajnu, pripremamo nešto novo što će biti zanimljivije za svakoga ko poseti našu stranicu ili na neke društvene mreže, Facebook ili Instagram. Eto, čuli ste, dakle, Šapica 011, koliko želite da udruženju pomognete. Devojke, vama se zahvaljujemo. Hvala. A očekujemo i fotografije malog dečkića kada dođe u novi dom. Da. Ovaj prelepi dečkić ide kod Ljubice. Ljubice, nadamo se da ćete zajedno uživati. Ja sam se danas istopila zato što ovi stopila. Došlo je, odmah ide sad. Da. Ovo je zaista potvrda da je osmica definitivno moj Irenin srećan broj. Inače, naše prijateljstvo je krunisano i kumstvom. Irena je moja venčana kuma, a na današnji dan evo udomljavamo i ovu macu. 8. avgust i ova godina daje zbir broj 8. Tako da verovatno ima neke simbolike. 2024. 2 plus 2 plus 4 jednako 8. Laguni se zapravo javila Irena Rebec iz udruženja Šapica 011 sa idejom da možda Laguna i njeno udruženje naprave nešto, a da u prvom planu budu mačke. I sad, u prvom trenutku bili smo zatečeni jer mi se bavimo knjigama, ali onda vremenom smo shvatili zapravo da su mačke vrlo česti junaci u književnim delima. Zapravo, svetska književnost vrvi od mačaka. One su mudre, snalažljive, slobodne, nekad su i zastrašujuće. I onda smo shvatili da su zapravo knjige i mačke neki prirodan spoj. Kao da mačke osjećaju šta je dobro, a knjige i knjižare su divne. I onda smo došli na ideju, a i srećno se desilo da je upravo 8. avgust jako blizu, Svetski dan mačaka, i onda smo rešili da spojimo lepo i dobro i održali smo u knjižari Delfi u SKC-u jedno divno veče gde smo govorili o macama,
o njihovoj boljoj budućnosti i kvalitetnijem životu, ali smo govorili i o knjigama. Pa evo, ja mogu da vam preporučim neke knjige, neke novije prevode na srpski jezik. Recimo, knjiga jednog japanskog autora, Mačak koji je spasao knjige. Knjiga koja zapravo jako je dirljiva i u njoj je glavni junak jedan dečak, srednjoškolac, koji nasleđuje od svog dede koji je preminuo knjižaru. Međutim, knjižaru antikvarnih knjiga, međutim, on je prinuđen da je proda. Iako je tužan zbog toga. Međutim, jedan mačak po imenu Tigar pomoći će mu da spasi knjige koje su zarobljene, uništene, zaboravljene. Ta knjiga zapravo ima i mnogo fantastičnih elemenata. Jedna knjiga koja je posebno zanimljiva jeste Nalin svet, knjiga Dina Nicholsona, jedna autentična avantura iz života mačaka. Naime, Dean Nicholson je na svom putovanju kroz Bosnu naišao na jedno mače koje je usvojio i krenuo zajedno na put sa njim i oni su postali internet senzacija, imaju milionske preglede na YouTube-u, veliki broj pratilaca na Instagramu i onda se zapravo ta njihova avantura preselila u knjigu sa naslovom Nalin svet. Ima mnogo, naravno, knjiga i mačaka u knjigama za decu, pa bih recimo preporučila divnu knjigu Bojana Ljubenovića Kiki i Cole, najbolji neprijatelji. Kiki je maca, Cole, maca Kristina, a Cole je pas Svetozar i zapravo kroz njihovo druženje mi, deca zapravo, mladi čitaoci, uče o životu. Uče o tome da, na primjer, ne moraju mace i kuce da budu neprijatelji. Samo treba malo razmisliti, dati šansu i videti zapravo da mace i kuce, što često možemo da vidimo i u stvarnom životu, zapravo mogu da budu prijatelji. Kroz likove mace i kuce, Bojan Ljubenović u knjigi Kiki i Cole zapravo ukazuje na neke važne stvari životne. Da je i različitost sasvim u redu, da nas zapravo različitost čini posebnima i da zbog toga ne trebamo da se stidimo. Bilo da imamo neko neobično ime, bilo da imamo neki mladež ili neki drugi beleg, treba poštovati i voliti svoje različitosti. Ima još mnogo knjiga koje imaju mačke za junake. Recimo, tu je knjiga Mačka i Zen. Mačka u toj knjizi žudi za nekim samoostvarenjem, odnosno putem spoznaje, koji će malo da se uspori kada se na tom putu nađu neki izazovi u vidu jednog malog mačeta. Preporučila bih i knjigu Karlove šetnje s knjigama, jednu divnu priču o knjigama, ali i usamljenosti. I u toj knjizi šeta jedna maca i ima važnu ulogu. Čuvajte mace i čitajte lepe knjige o macama. I samo da podsjetimo naše gledalce, sve te lepe knjige, gde se mogu kupiti? Dakle, volite mace, brinite o macama, čitajte knjige o macama, a baš mnogo knjiga o macama možete naći u knjižarama Delfi, u knjižarama Laguna. Evo, ja vam predlažem da svratite u našu knjižaru SKC-u i odaberete nešto za sebe i uživate u mačijim avanturama. Jugoslav Vlahović je karikaturista, ali i srpski likovni umjetnik i pedagog. Poznat je po ilustracijama, stripovima i likovnom obrazovanju. Dugogodišnji je karikaturista, urednik nedeljnika NIN, objavljivao je u New York Timesu, Wiener Zeitungu i drugim inostranim časopisima. Priredio je 80 samostalnih izložbi, objavio je 12 knjiga karikatura i mapu grafika serigrafija slikari i voajeri. Dobitnik je brojnih nagrada i priznanja, od kojih je najpoznatija Pierova nagrada. Gospodine Vlahoviću, pre 46 godina šta se desilo? Pre 46 godina ja sam uradio znak i logotip, to je ova riblja kost, za čuvenu grupu Riblja čorba, za koje sam uradio svih 25 omota zvaničnih, a i mnoge druge stvari za njih. Također, dve godine pre toga, 48 godina,
Ja sam počeo da sarađujem sa Ninom. Ta saradnja traje i do danas. Evo, danas je izašao zadnji Nin sa mojom naslovnom stranom. To mi je vrlo, vrlo drago. Napravio sam i tu gotovnu stranu i nekih možda blizu 10.000 ilustracija. Nekako vaš život je vezan za životinje. Eto, riblja kost ima veze sa ribama, sa životinjama, a i da preizvjesno vremena ste jednu lepu knjigu, ilustracija, karikatura napravili. Jeste, životinje su čest motiv mojih ilustracija i karikatura, a to je jako pogodno za to neko metaforične predstavljanje i čovekovih raznih aktivnosti i delatnosti. Tako da ja to često koristim. Čak 20 godina je išlo u Ninu, ove godine se navršava bukvalno 20. godina od kako se Crna mačka pojavljuje kao ilustracija tekstova u rubrici Postekologija novinara Dragana Jovanovića. Tim povodom mi ćemo uskoro da napravimo jednu izložbu gde ćemo prikazati jedan deo tih ilustracija. To će biti konkretno u knjižari Zlatno runo, gde još uvek može da se nabavi ta knjiga koja je izašla još pre 10 godina. Ali oni još uvek imaju i biti jedna fina prezentacija i podsjećanje na tu jednu isto vrlo neobičnu i dugotrajnu saradnju sa nekih, koliko to može da bude, 5 puta, da skoro 1000 crnih mačaka je izašlo u Ninu, što je isto ovako jedan specifičan fenomen. Mi ćemo naravno gledajte obavestiti čim saznate termin, je tako? Čim saznam termin, zavisi malo od tih ramova koje ja ovih dana obilazim Beograd, pokušavam da nađem pogodne ramove, da to prikažemo lepo, da ta izložba izgleda što bolje moguće. Primetili ste kako ljudi znaju vaše ime i prezime, dakle nije uzaludan bio toliki rad ovih godina, videli ste koliko je ovde došlo do znatiželjnih, da kažem, ljubitelja vaše karikature. Da, to je bilo jedno malo iznenađenje, ja nisam bio glavni junak ove priče, što bi rekli, ali sam se fino nadovezao. Ta tema mačke, ta tema je zaista prelepa, humana i ja sam se fino uklopio i eto, daću svoj doprinos da se ta priča nastavi. Svaki taj susret je jedno divno okupljanje ljubitelja mačaka, ljubitelja umetnosti. Naravno da je meni drago da me ljudi prepoznaju. Ja sam prisutan već više od pola veka, evo sad mi je 75. godina, ali nastavljam punom parom. Koliko mačaka ono ima života, da ne pogrešim, 7-8, tako da se ja nadovezujem. Da spomenemo, dakle ne možemo da ne spomenemo i nagradu Pjer. Pa gomilu sam nagrada dobio, Pjer, zadnji Pjer sam dobio zlatni, treći, to jest peti ukupno, i to su lepa priznanja i karikatura se kao umetnost i dalje drži dobro. I štampa se u svim novinama našim. Imamo tu jednu lepu tradiciju. Naravno, to je prešlo i na društvene mreže, tako da nije dosadno. Da li ste konkurisili nekada za nagradu Pjer sa nekom karikaturom posvećenom životinjama? Pa, sad ste me iznenadili. Da li ste dobili nagradu ili ne? Sad ste me iznenadili, ne znam sad konkretno, ali sigurno da jesam. Sigurno da jesam. To je vrlo često ja koristim životinje, taj divan svet životinja je zaista inspiracija. Izložba je uskoro u galeriji Zlatno runo. To je jedna divna knjižara koja je istovremeno i galerija u Beogradu, u Svetogorskoj 3, odmah desno od radija, i bit će izložen jedan manji opus tih crnih mačaka iz Nina. Emisija Pet Frendu će propratiti vašu izložbu, tako da vidimo se uskoro, je li tako? Sigurno, hvala.
Nađa Đokić, prva pratilja Miss Srbije za 2024. godinu, Paso Roko i Kinološko društvo Novi Beograd vas pozivaju da nikada ne ostavljate svog ljubimca u zatvorenom automobilu.